Ciao. Appaga il maestro. Ovo je papagaj maestro. Zdravo! Zdravo. Vratio si se sa odmora. Jedva čekaš da stigneš kući. Ej, stvarno je lepo kod tebe u kući. Sve ovo cveće, sve ovo... Đubre? Šta se desilo? Svuda je đubre. Smiri se, maestro. Pomoći ću ti da ga središ. Da bismo pokupili đubre, potrebna nam je kanta za đubre. Uskoro će ti kuća biti sređena. Ne mogu da verujem. Odakle sve ovo dolazi? Kengurice, Alisa, da li ti spacuješ đubre kod maestra u kuću? O ne. Kengurica. Vetar unosi đubre u kuću. Kengurica, Alisa. Alisa, hoćeš li da mu pomogneš da sredi sve? Kengurica, Naučit ću vas Alisa. kako da sortirate đubre. Kengurica, Alisa. Biće nam potrebne dve kante za đubre. Zelena je za ostatke od povrća, a crvena za ostatke od drveta. Maestro. Ostaci kao što je kora od povrća i ogrizak od jabuke idu u zelenu kantu. Drvo ide u crvenu kantu za đubre. Maestro, Alisa, vi ste šampioni reciklaže. Svaka čast, drugari moji. Šta treba da radimo sa kantama za đubre? Jednostavno. Zelenu kantu ne dirajte. Ostaci povrća će se pretvoriti u kompost, a to će pomoći novom povrću da poraste. A od drveta iz crvene kante za đubre možemo da pravimo nove stvari. Naprimer, neki lep putokaz do tvoje kuće, maestro. Pravljenje novih stvari od otpadaka zovemo reciklaža. To je veoma praktično i dobro za našu planetu. Pravljenje stvari od gline je tako zabavno. Vidimo se uskoro, drugari. Kako napraviti papagaja maestra? Da biste napravili papagaja maestra, treba vam parče plave gline, parče žute gline, malo narandžaste, malo svetlo plave, malo bele gline, malo crne gline, kao i plastična spatula za sečenje. Za početak, umesite plavu glinu i podelite je na dva dela. Od svakog parčeta napravite kuglicu. Oba dela spljoštite. Vrhovima prstiju razvucite veći deo i napravite maestrovo telo. Uz pomoć spatule isecite pera za maestrov rep. Od drugog dela napravite mu glavu. Pripremite jedan žuti disk i isecite dugačak deo za pera na njegovom stomaku. Od ostatka žute gline napravite prvo pero za njegovo krilo. Od narandžastog diska napravite drugo pero kao ono žuto. Od ostatka diska napravite maestro narandžasti kljun. I obratite pažnju da gornji deo bude veći od donjeg dela. Napravite narandžastu kobasicu i podelite je na dva dela. Napravite mu noge. Vrhovima prstiju oblikujte dve male bele i dve male crne kuglice, spljoštite ih i napravite mu beonjače i zenice. Za kraj, od svetlo-plave gline isecite i treće pero. Postavite prvo žuto pero, onda narandžasto i na kraju plavo. Sada je papagaj maestro spreman. Okej.